Pre svega ja bih iskoristila prisustvo ministra da postavim nekoliko pitanja. Ukoliko možete, možete da odgovorite i danas, svakako možete da odgovorite i pisanim putem, ali pre svega želim da vam kažem da je dobro što se danas na ovoj sednici ne nalazi na dnevnom redu zakon, ovaj u stvari predlog izmene i dopune zakona o planiranju i izgradnji. Smatram da i predlažem vam, evo i sada, a svakako ću vam uputiti jedan pisani zahtev da ovaj zakon povučete iz skupštinske procedure usvajanja iz dva razloga. Prvi je svakako razlog da je ono što i naša poslanička grupa, Srpski pokret Dveri, Patriotski blok, smatra, to je da je zakon neustavan, ali to što smo na kraju rekli i predlažemo da ga povučete, znači potvrđuje i Savet za borbu protiv korupcije, koji je dao svoje mišljenje i ja vas pozivam da to mišljenje uvažite. Oni su uputili i zahtev Ustavnom sudu. Ustavni sud je rekao da je odredba kojom se omogućava besplatna konverzija zemljišta neustavna i smatram da tu odredbu u tom zakonu treba da promenite i da taj zakon takav kakav je ne biste trebali da usvojite i ne bi ni trebao da dođe na dnevni red ove sednice. Druga stvar zbog čega taj zakon treba da povučete, vi imate toliko izmene i dopune tog zakona da je potpuno nemoguće praktično pratiti koja je sad izmena po kom zakonu, tako da ako već želite da uredite taj sektor građevinski, saobraćajni i kompletno taj urbanistički deo, onda bi bilo lepo da uredite jedan zakon i prosto prečistite sve prethodne zakone. To su dva razloga zbog kojih zvanično vam tražim da ovaj zakon povučete iz procedure, iz skupštinske procedure usvajanja, a pre svega zato što smatramo da je ta odredba o besplatnoj konverziji zemljišta neustavna i da iz tog razloga ili da tu odredbu ukinete, promenite je, ili da ceo zakon povučete i uredite ga, pa ga kasnije dostavite na neko usvajanje. Što se tiče ostalih pitanja koje vam sada upućujem, niste mi odgovorili na pitanje ko je odgovoran za neočišćene puteve u Beogradu i u Srbiji, posebno autoput, kad je bio u pitanju je mart i april od onog snega, nisam uopšte dobila nikakav odgovor, pa me zanima da li uopšte bilo nekog ko je odgovoran da u 21. veku sa svim ovim stručnjacima koje imate u vašem ministarstvu. Ne znamo sada da čistimo snega, to smo znali pre mnogo više godina. Beograd je uvek bio lepo očišćen. Ne znam šta se sad desilo sa putarskim firmama, da smo mi i ove i prošle godine imali probleme kada je u pitanju održavanje i ovih gradskih, a posebno i magistralnih ulica, odnosno saobraćajnica i autoputeva. To je jedno. Pozdravljam ovo što imate elektronsko vođenje rešenja o izgradnji, svakako to je lepo, ali nikako čak ni vi, iako ste 10 godina bili u Beogradu i kao menadžer i kao zamenik gradonačelnika, niste uspeli da zaustavite urbanistički haos i divlju gradnju i nekako se ta divlja gradnja nastavlja bez obzira što imamo, evo i tih veoma kratak rok za dobijanje rešenja o izgradnji. To je jedna kritika koju upućujem da nekako sa nivoa ministarstva rešite problem divlje gradnje, urbanističkog haosa i potpuno neplanske i nesadržajne gradnje koje se dešava u svim delovima Srbije, a posebno kritikujemo ono što se dešava. Kolegice Vasić, mogu samo sekundu jednu? Evo, mislim da sam tolerantna. 4 minuta sam vas pustio da govorite i pustit ću vas da nastavite da govorite, ali samo jednu stvar. Ali možemo u dnevnom redu? Ako nije problem. Ovo je bio dnevni red. A nije to bio dnevni red. Kako nije građevinske dozvole, nisu dnevni red. Pričali ste o zakonu o kom ste sami rekli da je dobro što danas nije tu, pa ste pričali o njemu. Jeste, ali sam to završila i sada pričam o ovome što stoji u izveštaju. Nalazi vam se na strani, ali sad nije ni važno, elektronsko izdavanje građevinskih dozvola. Mogu da samo završim. Izvoli. Hvala vam. Ministar i ja smo vam rekli da taj zakon se danas ne nalazi tu zato što će biti javno slušan. Vi ste prvo o njemu pričali, on nije na dnevnom redu. Pa ste nastavili o komunalnim problemima u Beogradu. Dobro. Ni oni nisu na dnevnom redu. Nema problema, ja vas puštam, pričate, nikakav nije problem da izgovorite, samo vas, znači moja jedina namera je bila da vas samo negde kanališem, ako možemo malo i o dnevnom redu, i prosto se držimo dnevnog reda, jer imamo ga baš do toga. Dobro, hvala vam na tome. Ništa, razumijem ja da i prosto
i politički imate potrebu da neke stvari kažete, ja to uvažavam, dozvolio sam, ali ajmo samo malo da budi dnevnog reda, makar malo. Više imam potrebu da se neke stvari pokrenu i da se rešavaju, a ne da sad baš bude samo isključivo politički. Ono što želim da kažem da imamo problem što se tiče ozakonjenja i tako sam i lepo krenula, da kažem, po vašem izveštaju, ali očigledno ste imali potrebu da me prekinete. Što se tiče ozakonjenja, imamo direktnu korupciju, redovno se dešava, fali vam jedan papir. Gospodine, izvinjam se, predsedniče odbora, to vam se nalazi u izveštaju. Odeljak 3, odeljenje za ozakonjenje nezakonito izgrađenih objekata, izdavanje licenci, normativne poslove i analitiku. To se nalazi u izveštaju. Niste zbog osmeha, to je zato što ste konstatovali da sam imao potrebu da vas prekinem. U tom smislu, u redu, da nastavljamo dalje, da ne razmišljamo. Nisam imao potrebu da vas prekinem. Znači, u svakom slučaju, ministre, ukazujem da je ozakonjenje direktna korupcija, fali vam jedan papir, to se dešava u svim gradskim opštinama u Beogradu, to se dešava i u samom gradu. Ono što želim da vam kažem, imate tu neke izmene i dopune zakona o ozakonjenju i tu treba mnogo šta da se reši, ali lepo vam stoji ovde, ovakvim zakonskim rešenjima, donošenjem rešenja o ozakonjenju, ovakve vrste objekata uvedene su u zakonske tokove, tako da vlasnici mogu da ostvare sva prava, počevo od priključenja na infrastrukturu i tako dalje. A vama se već uporno duže vreme obraća Udruženje građana Želim struju u 21. veku, gde broji preko 5000 članova i pisali su vam zahteve za prijem, jer oni ne mogu svoje porodične objekte, pretpostavljam da su ih izgradili na divlje ili bez plana, ali ako već oni ukazuju da zgrade koje se zidaju u neposrednoj blizini njihovih porodičnih kuća dobijaju i ugovore i dobijaju priključak na struju, onda oni samo postavljaju pitanje zašto su diskriminisani, a da oni to ne mogu. U svakom slučaju bi bilo lepo da rešite, ako već sve uvodite u neke zakonske tokove, pa evo reći ćete mi u odgovoru. Jel se rešava problem? E dobro, svakom... Mislim, meni u interesu... U svakom slučaju, ako rešite problem ljudima da imaju struju u 21. veku, to je svakako za njihovo dobro. Ja nemam nikakvog interesa od toga, ali svakako nemam objašnjenje da neko ne može da se priključi na struju danas. Odlično, hvala vam na tome. Ja pozdravljam da ste ovde angažovali ljude za ozakonjenje, ali evo opet vam kažem, gde su ti ljudi ako imamo taj problem u gradskim opštinama da ne mogu brzo da se objekti legalizuju, odnosno da ljudi dobiju sve te neophodne papire da mogu dalje da ulaze u proceduru. Ono što posebno skrećem pažnju, to su vaša strateška dokumenta, to su zakonska i podzakonska akta koje su u fazi pripreme. Ja ovde ukazujem na problem da uglavnom imate neke planove koji za sada nisu se pokazali dobro za Srbiju. Ovde pre svega ukazujem da ne odustajete od ovog nacionalnog fudbalskog stadiona i to je svakako, više puta sam rekla, od toliko praznog prostora u Srbiji i u Beogradu, Srpska napredna stranka je stvarno našla da svoja dva kapitalna projekta gradi na dva vodoizvorišta, metro na Makišu, a nacionalni stadion na vodoizvorištu Surčinsko polje i sve ste mogli drugačije i verovatno bi to mnogo bolje imalo odjeka i među građanima da se tim potezima ne uništavaju vodoizvorišta i dovodi pod znakom pitanja snabdevanje srpske prestonice pijaćom vodom. Ono što takođe želim da vas pitam, da li se za prostorni plan područja posebne namene za Kučajske planine planira nešto, nekakva turistička destinacija ili opet nekakva neuređena gradnja? Voleo bih da već ako nešto planirate, isplanirate tako da se vidi da je stvarno to nešto uređeno i lepo. Šta je još ostalo na Kopaoniku da imamo sad ove izmene i dopune prostornog plana? Samo da privedete kraju vremena. Jo, izvinjam se, u redu je, hvala. Što se tiče Kopaonika, i posebno vam skrećem pažnju da prostorni plan područja posebne namene za istražni prostor Potoje Čuka Tisnica, to je toliko prelep deo Homolja i da bi to trebali da zaustavite u interesu države Srbije i građana. Hvala vam. Izvinite što sam malo... Zahvaljujem se, koleginice Vasić. Kolega Todorović, izvolite.
Hvala, predsjedniče odbora. Dobar dan svima. Pozdravio bih ministra Vesića i njegove saradnike. Hteo bih na samom početku da kažem da ste ostavili neizbrisiv, po mom mišljenju, neizbrisiv trag vašeg rada u Beogradu. Čestitke na svemu tome i mislim da je apsolutno sve ono što ste uradili. Obeležili su naravno grad Beograd, ono sve što ste radili u poslednjih nekoliko godina, definitivno kranovi. Dakle, grad Beograd se ubrzano razvija, zahvaljujući munjevitim aktivnostima koje ste vi lično preduzeli, a pritom mi